Ne mogu da verujem da nemam sa kim da proslavim novu godinu. Kako je tužno što ću opet biti sama u ponoć. Nova godina nam se sve više bliži, a euforija raste. Ono što je sigurno jeste da bi svi želeli da otputuju negde gde će se pre svega odlično provesti. Zato smo mi saznali da je agencija Go To Traveling popunila skoro sve autobuse za svoja novogodišnja putovanja, jer kako oni kažu, svi bi želeli da poljube nekoga u ponoć. Izvini, gde putuješ za novu godinu? Nigde. Ovo seci. Sa nama su Deda Mrazić iz agencije Go To Traveling. Hajde da vidimo koje su to hit destinacije za ovu novu godinu. Sve, ali ja ove godine idem u Prag jer zna se gde je najjeftinije pivo. A ja znam koga ću poljubiti u ponoć. Ja ove godine idem u Krakov. Zna se gde su najbolje žurke. Tamo gde su studenti. A ja jedva čekam Ohrid i Tropico Bend. Mrzim zimu i sve što je vezano za zimu. Mrzim novu godinu, mrzim sneg, mrzim pahuljice, sve mrzim. Joj, pa mi još uvek nismo našli nikoga za poklon dana. Šta je biše poklon dana? Pa kako si zaboravila, par koji se poljubi dobija gratis putovanje. Da. Ja imamo još jako malo vremena, ali baš malo vremena, ubit će nas. Devojke, poklanjate neko putovanje? Da! U čemu je reč, šta treba da uradi? Pa treba samo da poljubiš nekog dečka. Ali imaš koga da poljubiš? Pa nemam, videla sam jednog dečka, delo onako sam, nervozan. Kako izgleda? Ima crnu jaknu, crnu kapu. Primjeno. Kažem ti, daš kako će nam biti sa načinom? Idu tri autobuse! Devojke, zove nas tim se Guljica. Halo, Tim Rudolf, da li se čujemo? Ovde Tim Rudolf, šta se dešava? Momak, nervozni, crna kapa, crna jakna. Okej, primljeno. Devojke, šifra, crna jakna, crna kapa. Ne bilo? Tražim se svuda po gradu, ne mogu da te uhvatim. Okej. Imamo jedan poklon za tebe od GoTo agencije. Sve što treba da uradiš je da poljubiš jednu devojku i dobiješ gratis putovanje. Ali mi smo ti je našli. Pa dobro. Juhu! Izgleda da idem negde za novu godinu. Izgleda da će me neko poljubiti u ponoć. Ili ranije. Dragi gledalci, kao što vidite, čuda su moguća, tako da spakujte svoje kofere i krenite i vi s nama na još jedno magično putovanje.